Ali da se pusti jedan kamion, ja sam rekao ovako, nek vrati kamion gore na rudnik, nek vrati ova dva kamiona da bi, da i što prije da dođe da pred ljude da kaže u čemu se radi, kako je i na koji način riješiti onaj problem. Međutim, on postavlja uslov da se pusti jedan kamion. Pun. Dva prošlo. Ajmo, pomeri ga ovdje. Ovo je moja ula, ovo je moja kuća. Pa šta ti je sa policija? Imam jedno to, ubjeđuje se toliko, ti! Pa da ubjeđuje se čoveče na to. Nije to njebog tebe. Pa ja tebi tražim. Ubjeđuje, ti ovdje, mirovno mjeđa buje. Ne, nek se iskipa onaj puni na raju. Daj, nek iskipa u raju, nek vozi. Nek iskipa u raju. Ljudi, kažem jednu stvar. Samo jednu stvar. Ovaj, nemojte dozvol da vas neko isprovoci. Je. Samo kruž tamo. Treba je. Gdje je? To namjerno radi, gledaj, Martin. Evo. Daj, otaj njega, otaj njega.